Pa šta očekujemo? Ono što smo i do sada očekivali. Da bude mir, sloga i najveća tolerancija među svima nama. Možemo da budemo i 30 partija, ali da se slažemo i za Srbiju da se borimo, a ne sami za sebe. Hvala vam lepo. Očekujem da se nešto promeni, da malo bude bolje za sve, pogotovo za decu koji ostaju ovde da žive i da rade. Iskreno se nadam da su svi građani izašli na glasanje i dali svoje mišljenje i svoj glas. Nadam se da će ovoga puta promene odneti pobedu nad onim što nas muči svakodnevno već godinama unazad. Zaista se nadam da su mladi shvatili da je sve zavisi od nas i da možemo da biramo našu budućnost. Imam 18 godina i ovo je moje prvo glasanje i veoma sam srećna što sam dobila šansu da danas izađem na glasanje. Volim našu Srbiju i volim Vučića, ali samo za ovog nisam, za Boško nisam videla da glasam. Tako. Šta očekujete od ovih izbora? Očekujem da bude dobro i da mi poveće penziju, jer vidiš da tražim da me vozi. Hvala vam, sine.